Daj da vidim, molim te. Hvala Bogu, ne dolazim u ovaj WC. Neko je stvarno obrisao guzicu sa Sanjinim ono majice. Divno. Da vidim. Pokaži mi sad da vidim. Znam ja ko je to radio. Jao. Rekla mi. Evo sad prodim prijeđu. Jel mereš ti, matora? Majicom obrisana guzica. Jaj, matora, to već gleda. Ali znaš ko je bio u WC, bilo su tri ljudi i osobe koje su propuštene. Ko? Znači, bila je Dragica, pre mene je bila... Pa da, ja ne hvala. Dobro, važi. Bila je Dragica, ja sam propustila Miljanu, Žiža. Žiža. Ja mislim da je Žiža. Ja i matora smo bili u jednom realitiju, već, tako da neću više govoriti.